Poštovani gledalci, dobroveče. U večerašnjoj emisiji Obnova i izgradnja sa nama je jedan od najvećih srpskih obnovitelja i izgraditelja, beogradski zamenik gradonačelnika, gospodin zamenik gradonačelnika. Gospodine zameniče gradonačelnika, šta će sve još novo biti izgrađeno u Beogradu? Samo trenutak, evo nešto tražim ovde, sad me zovu ovi, evo ga. Izvolite. Jer moram ja sve ovo sad iz početka. Ne moram, ne morate, samo ponovite ovaj zadnji deo, verujte, ja sam pažljivo pratio šta je, nego mi neko zaboravio si da mi zakoča kancelariju, pa se sama pokrenula. Nije digoručno. Đole, vozač. On je bio vozač, inače, u tentu, a sad je vozač. Mogu ja da vas pitam sad ovo? Izvolite, izvolite. Gospodine zameniče, šta će se još sve novo graditi u Beogradu? Da vam kažem, bit će puno toga. Vidjet ćete, ja ovdje imam čitav spisak, da tako kažem, spisak onoga šta će biti izgrađeno, ali pravo da kažem, mrzim da vam ga sad čitam, jer je zaista veliki spisak. A nema ni potrebe, jer građani treba prvo da glasaju pa da vide šta će biti izgrađeno, a ne obrnuto. Mislim, da ne bi gubili vreme, razumete? Dajte bar nešto. Dobro, ajde, reći ću vam samo ono što je zaista najveći prioritet u Srbiji u ovom trenutku. Dakle, ono što je apsolutno najvažnije da bude izgrađeno, stadioni. Tako da ćemo odmah pored nacionalnog stadiona, veoma brzo i veoma skupo, imati izgrađen i ništa manji nacionalistički stadion koji će služiti za ispoljavanje svih vrsta aktivnosti od strane navijača kapuljaša, koje ne zanima toliko sport koliko ih zanimaju baklje na krovovima, murali na zidovima, obezbeđivanje inauguracije od prisustva novinara i koji onda neće dolaziti na nacionalni stadion, jer šta će im kad imaju svoj nacionalistički. Razumete? Jako lepo reći. A recite mi kad smo rekli slova S, sem stadiona, tu postoji spomenici, je li tako? Oće biti još spomenik u Beogradu? Što se tiče novih spomenika, da vam kažem, bit će ih tma i tušta, što se kaže, bit će ih na sve strane. Evo, spomenut ću samo par građanima najzanimljivijih spomenika koji će biti podignuti. Na prvo mesto je spomenik slobodnom parking mestu, to je spomenik u obliku šipka, ovako će izgledati, koji je odavno završen i već je bio i postavljen, ali građani nisu bili u prilici da ga vide. Zašto? Pa zato što ga je snimilo Sokolovo oko, pa ga je ubrzo odno pauk. A je li tačno da će biti podignut spomenik u obliku poligraf? Nije tačno. To je laž, notorna je laž da će biti podignut spomenik u obliku poligrafa, ali će zato biti podignut spomenik Zlatnom dobu. E, a od kog materijala će biti spomenik Zlatnom dobu? Od bronze. Trebalo je da bude kombinacija metal-staklo prevrnuta flaša, ali se sve potrošilo za kulu u Beogradu na vodi. E pa tu je sad naravno i spomenik metrou, koji jedini neće biti podignut, nego će biti spušten, tako da kažem, zato što je metro ispod zemlje, pa će biti spušten ispod zemlje kao i metro. To je odlično. Spomenik metro ispod zemlje, to je fenomenalno. A kad ćemo i dobiti metro? Mislim, s obzirom da ima spomenik. E pa sad ja ne razumem to pitanje baš najbolje, jer mi metro već imamo, on je otvoren i radi punom parom, evo ja mogu da vam pokažem. Evo ga, samo trenutak, tu mi je, evo ga metro. Pogledajte, ja mislim da vaši gledalci to vide, on postoji, pogledajte kako je to lepa i velika stanica, jel? Prostrana, dobro organizovana, nema nikakve gužve, dakle radi metro, u čemu je problem? Dobro, nego da odmaknemo malo od izgradnje, kažete nam, a zašto nas je iznenadio sneg u decembru? Pa nije nas iznenadio sneg u decembru, nego nas je iznenadio Đilas u decembru. Đilas? Da, baš smo se tih dana mi u pokretnoj kancelariji pitali, otkud Đilas u decembru? Mislim, malo se zna da je Đilas taj koji je doneo ili što se kaže naneo onolike količine snega na gradske ulice i to iz vedra neba. Čekajte, a odakle Đilasu toliki sneg da blokira ceo grad? On taj sneg drži u onom njegovom podrumu. Sećate se gde smo mu, ako se sećate dobro, pronašli svašta. Delove pristupnih saobraćajnica za most na Adi, džakove za glasanje iz 2012. godine, ukraden Dejtonski sporazum i ogromnu gomilu onih najskupljih sekundi na RTS-u. E, zato je Đilas doneo sneg u decembru, jer ga čuva u podrumu i to preko cele godine, a to nije jeftino, znate. Ali on se nakro para, pa mu nije problem, shvatate. Nego, kažete li vi, ko će biti kandidat za gradonačelnika vaše stranke na ovim izborima? E, bravo, e, tako, vidite, to je lepo pitanje, a ja imam je lep odgovor. Znate, mnogi su stavili šapu na to mesto, a jedan je posebno stavio šapu na to mesto, zato ga velje zovu Šapić, ali nadam se da će predsednik uskoro saopštiti dobre vesti,
a to je da se ništa neće menjati na čelu grada. Ja ću i dalje biti zamenik gradonačelnika, a gradonačelnik će biti ovaj... kako se više zvaš onaj čovjek, onaj mali sa... Vrapci kuća, Vrapčević, kuća, onaj, Kućarević. Znam, Radojičić. Ja se nikad ne mislim. Kako već se zove? E, pa nemojte me za ime sad pitati, to stvarno ne bi znam. Nikad ga nisam ni zvao, niti on bio tamo. A recite mi, po vašem mišljenju, ko će uopšte glasati za vas i ovoga... Sad se zaboravio kako se zove. Niste novog, što... Radojičića. Za njega da volim. Da. Ko će, dakle, za njega i vas, dakle, da glasa na tim izborima? Pa kako ko, mislim, gledajte, naprimjer, glasat će svi listom pokojni Beograđani, koji možda jesu umrli, ali su življi nego ikad na našim biračkim spiskojima. Onda za njima će biti Dodiko Beograđani, to su vam Beograđani iz Republike Srpske. Dobro. Pa onda Sendvičo Beograđani, to su ovi iz unutrašćnosti, oni dolaze sa autobusima, sa sendvičima da glasaju. A Beogradu smo pripojili još i neke delove grada, tamo gde su većinski naši glasači. Sem stalnih Beograđana iz Lazarevca i starih Beograđana iz Mladenovca, tu su i nešto mlađi Beograđani iz Vladičinog Hana, Beograđani iz Tutina, Beograđani iz Sremske Rače i na kraju oni, što bi se reklo, rođeni Beograđani iz Damaska. Rođeni Beograđani iz Damaska. Iz Damaska, da, pa to su ovi što su na proputavanju iz Sirije za Nemačku i Švedsku, znate. Njihovo izborno mesto je u mesnoj zajednici Bashir el-Assad, daleko od ekonomskog fakulteta. Što jeste. Da, jedan glas, jedna kartica za mobilni telefon i 2 GB interneta s gomilom drugih povoljnosti, da vam ne pričam. Allahu akbar. Dobro. Nego da pređemo mi na ova pitanja koje zanimaju beogradske birače. Šta vi posjedujete od pokretne i od nepokretne imovine? To je vrlo važno. Ovako, od pokretne imovine ja posjedujem pokretnu kancelariju, a od nepokretne imovine posjedujem sadašnjeg gradonačelnika ovog, pobogu, sad sam ga znao, Radojičića, da bobe. Dakle, tu je on koji realno obavlja funkciju mog zamenika, a u stvari predstavlja jednu od nekretnina mojih. Da. On se nigde ne kreće, ali sam ja zato što se, ne znam kako se to kaže, suprotno od nekretnina, to je... Kretenina. Pa ne bi ja baš se složio da se to tako kaže. Ja bih pre rekao pokretnina, jer svuda se pokreće. Čas odem do tamo gde je jedna zgrada srušena, druga zgrada se sama srušila, da bi iznikla treća zgrada. Čas idem da raskopam tek rekonstruisanu ulicu, čas krčim nepotrebno drveće po košutnjaku da bi se napravila zaista preko potrebna teretana i tako. Mislim, ne stajemo ni ja, ni ta moja pokretna kancelarija. A kako ste došli ideju da napravite pokretnu kancelariju? Pa znate kako, ako neće breg Muhamedu, onda će Muhamed Bregu, ili ako neće Beograđani zameniku, onda će zamenik Beograđanima, razumete? Aj, da. Osim toga, sad su i onako u modi koje kakvi pokreti, te, ne znam, ekološki, te narodni, te građanski, tako da je bio idealan trenutak da i moja kancelarija bude u pokretu, odnosno da to bude jedna pokretna kancelarija. A da li će vaša pokretna kancelarija biti pokretna i tokom novogodišnje noći? Kako da neće? Ako se sećate, ja sam organizovao 2 dočeka u Beogradu. Čekajte, kako beše? Jedan je za vakcinisane, drugi za nevaksinisane? Ne, nego je jedan Bregin i Tifin, a drugi je Karleušin i Šerifovićkin. I onda će pokretna kancelarija moći da se šeta između jednog i drugog dočeka i da kombinuje izvođače. Razumete? Dobro. Pa će publika najzad moći da vidi duet Brege i Karleuše i da se raduju duetu Tife i Šerifa. I na kraju ovog veoma zanimljivog razgovora ostaje da vas samo pitamo, da li imate neku novogodišnju poruku za... ili čak možda predizbornu za građane Beograda. Ne samo da imam, nego je ta moja poruka čak i u desetercu. Opa! Hoćete da vam pročitam? Kako ne? Dragi moji Beograđanini, Beograđaninini, pa moram zbog deseterca, dragi moji Beograđanini, to mi je trebalo... Gestačno deset. Dragi moji Beograđanini, u proleće, kada sunce... zbog deseterca moram skratiti. Znači, dragi moji Beograđanini, u proleće, kad sunce zablista, nek pobedi Vesićeva lista. A nek rupa na papiru zjapić, ako listu preotme mi Šapić. Ja ostaću vaš ponos i dika, nema vama boljeg zamenika. Ko što nema boljeg državnika od junačkog našeg predsednika. Živela Srbija, živeo Beograd i živeo Stefan Nemanja.